Posle tebe rađala sam samu sebe neprirodno. Na carski rez. Pod narkozom su me vadili iz mene zajedno sa tobom, iz moje utrobe i srca. Neprirodno te izvadiše. Ali je onaj osjećaj da si nekad bio tu još uvek prisutan. Boli tu gde su šavovi. Ne smem ni da se nasmejem, popucat će. Hodam kao na iglama da ne prokrvarim. Spavam budna da te ne usnim, posle tebe se živi neprirodno. Kao što se neprirodno i rađalo.